iznuđeno priznanje. Nije to tako loše bilo, nemojte, odlično, molim. Odlično. Ma, bilo je neviđeno. Kako je bilo, Popoviću? Kako je bilo? Evo, Bosanac je pritisnuo. Nikako, nikako nije bilo, nikako. Ponuđeno rešenje. A vas dvoje ste mi obučeni kao za umetničko klizanje. Samo bi u ovom slučaju Snežana bacala Sašu. Raspoređeno opterećenje. Postoje dve vrste, ajde tako da kažem, jačih žena. Jačih žena. Kao što je Ana Bekute kad se malo ugoji seksi. Ma, a ti nema se kad se malo ugojiš. Ne, kao? Zvezde Granda. Subota.